Pozdrav svima, dobar dan. Šta ste radili? Dobrodošli na naš kanal. Vidi, ja i Nana danas smo obrali kukuruz. Ove godine nemamo puno kukuruza, ali nam je dovoljno da uzimamo. Nana će ovo donijeti u mlin i uskoro ćemo uživati u slanom kukuruznom kolaču, kukuruzni kolač, kako se zove to, slana pita, pa to je najbolje. Ja volim to. Hajde, obrali smo, hajde pomoć. Visoko. Ja, visoko. Nećeš istresat, nećeš. Neću, ne treba mi više. Daj, drži. Ne trebaju mi kante. Još treba jedan kanto. Samo poštinu. Još treba jedno kanto. Nema više Ingrid. Ej, ona je leptir. Ja. On dolazi sa kukuruzom. Aj daj to ovdje. Aj vam da poštinu. Evo jesmo, dobro je kako ti. Nema više Ingrid. A to je to. Malo nek se suši, lakše se suši, neka suši.
Samo polako.